Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan starinski kolač, nešto što svi volimo. Obično kad nam dođu hladni dani, ja verujem da ovo svaka domaćica voli da pripremi. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje sam pripremila 100 ml mlakog mlijeka, sipaću sve i dodat ću kvasac. 8 grama suvog kvasca ili može svež oko 20 grama. Jednu kašičicu šećera i stavit ću kašiku brašna i čekam kvasac 5 minuta. U nadošli kvasac dodat ću 3 žumanca, a belanca sklanjamo za kraj. Ovdje imam 250 grama putera, bio je na sobnoj temperaturi, pa ćemo da dodamo i to. Dodat ću 2 kesice vanilinog šećera, to je otprilike 16 grama. Sad možemo lepo ovako viljuškom sve lepo da sjedinimo i postepeno da dodajemo pomalo brašna. Brašno sam pripremila 700 grama, pa ćemo da vidimo da li je to previše ili ne. Da to dodajemo postepeno i mesimo. Sad je najbitnije da mesimo i da postepeno dodajemo brašno. Ne znači da će sve da ode. Bitno je samo da se zamesi i da se testo lepo odvoji od ruku. Stavit ću malo brašna, pa ćemo sad lepo da mesimo preko stola. Ja mislim da je ovo sasvim dovoljno brašna. Sad ću ja da vam kažem koliko sam tačno potrošila. 500 grama brašna sam potrošila za testo. I sad kada dobro umesimo, stavljamo u foliju i ide u frižider preko noći. Ja ću ovako da stavim u foliju, možete u kesu. I testo mora da bude na hladno preko noći, zato se i zovu ledene kiflice, a onda sutradan razvlačimo. Sad je testo već stojalo u frižideru preko noći, stavit ću na sto, pa ćemo da podelimo na 3-4 lopte, zavisi koliko želimo da nam kiflice budu velike. Bolje je da nam loptice budu manje nego veće, tako da ću ja da podelim na 4. Pošto je naravno testo bilo u frižideru, malo je tvrđe, pa ćemo malo ovako da ga oblikujemo i da se malo opusti samo, jer kako ga stiskamo, tako se puter greje, pa će da bude mekše kako bi razvukli testo. Sad kad se malo opustilo testo, sad ćemo da razvučemo tanko. Miris kao salčići. Znači, ove kiflice starinske baš imaju takav miris, a i takav ukus. Belanca koja smo sklonili na početku, ja sam malo umutila da bude vrlo malo penasto, premažemo preko cele kore i posipamo šećerom. Znači, kristal šećer se stavlja, ništa više. Naravno da možete da punite sa filom koji vi volite. Ja vam samo prenosim recept u originalu kako su naše bake pravile. I sad trebamo da sečemo na trugliće. Što sitnije, to bolje, jer su nam takve kiflice. Ja ću svaki deo na 3, to je sasvim dovoljno. I sad krenemo lepo da pravimo kiflice. Testo je jako lepo, ne troši se, ne rasipa se. Ovako trebaju da nam budu male. Naravno ima kvasac, pa će one malo da narastu, a to je jedan predivan ukus. To je lepota jedna koju sam ja jela još davno. Ako vam je poznat miris salčića, takve su vam i ove kiflice. Baš onako pravo starinsko testo koje podsjeća na salčiće. I baš dosta kiflica ima. Od ove jedne ture testa baš dosta. Što sitnije, to bolje. Sad ću lepo da ih ređam na pleh, pravit ću malo razmak između, pa ću da razvučem i drugu polovinu testa jer ima baš dosta kiflica. Sad mogu prvi pleh da nosim na pečenje. Pečemo ih na 200 stepeni samo 15 minuta, znači bitno je da ostanu bele. Evo, kiflice su pečene, pekla sam ih tačno 15 minuta. Mirišu na salčiće, pogledajte samo kako su one lepe. Sad ćemo da pravimo, ima još jedan pleh. Gotov je i drugi pleh, evo kako one izgledaju. Sad je potrebno da ih uvaljamo u prah šećer.
jedne predivne kiflice, tako divno mirišu. Pogledajte samo kako one divno izgledaju. Ovaj belanac i šećer daje poseban ukus, ali verujte mi, kao da jedete salčiće, a ne kiflice. Ovaj recept morate da probate ukoliko niste probali. Evo kako se vidi belanac i to daje poseban ukus. Samo ih posle stavite u neku kutiju i one su svakim danom sve lepše i lepše, kao i svaki starinski kolači. Poput salčića je ukus neverovatno koliko podsjeća na taj kolač. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept ako volite ukus i miris salčića, a ovo je puno lakše i jednostavnije naravno nego kad pravimo salčiće. Ali ukus je takav, stvarno, zato su one i lepe. Možete da ih punite i džemom, ja sam stavila par komada, ali meni su mnogo lepše ovako. Evo kako one izgledaju unutra, to je tako lepo testo. One su još uvijek vruće pa su i krte, ali kako one stoje dan, dva, one su sve lepše. To već svaka domaćica zna kad je u pitanju ovo starinsko testo. A sad ćemo da vidimo i ove. Napravila sam par komada, čisto eto da biste vidjeli da može jedno i drugo, možete čak i sa orasima, ali probajte ovako, bit ćete oduševljeni ovim predivnim ukusom. Eto, to bi bilo za danas, sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.